Da li to neko ovde traži heroja? Opustujete potrebu. Ode sam. O? Hej, kapiram što je uradio. Tako je. Nema heroja veće od mene. Maui, polubog, vetra i mora. Šići pokazuju da sam heroj, zar ne? U Peršu, pritom je potpuno promašio smer ka plaži. Ej, wow! Uglavnom, kao što rekao smo, pravi heroj Motonuja je osoba koja je ubedila Mauja da krene sa njom, da vrati srce te Viki. Kladim se da oni znaju o kome pričaš, Viki. Naravno da znaju. Dobro, ljude, kada je spremno do tri, svi uzviknete njeno ime što glasnije možete. Spremni? Jedan, dva, tri! Zagana! Znam, ne poznaš svaki dan svog heroja. Ti nisi moj heroj. Okej, okej. Ja znam, jasno mi je. Sa velik čovjek ispred tebe je. Znam mnogo je sad tako sa stan. Jesi nekad pobedila čudovište od glave? Ne, a ti? Ne, idem na misiju za neku smrtnicu. Ne možeš da vratiš srce bez mene, a ja kažem ne. Kraj rasprave. Bio bi heroj. Devojčice, ja jesam heroj. Možda si bio, ali sada si samo ti koji je ukrao srce Tefiti. Ali, kad bi vratio ovu, bio bi baš slađiji heroj. Nećemo stići do Tefiti. Bez svoje udice, ja sam ništa! To nije istina! Bez svoje udice, ja sam niko! Uostalom, ovde smo samo zato što si ti ukrao srce. Ne, nego što je tebi Okean rekao da si posebna, a ti si poverovala. Ja sam Vajana od Motonuija. Ukrcat ćeš se na moj čamac. Bogom, Vajana. Zaplovit ćeš preko mora i vratit ćeš srce Tefiti. Okean je izabrao mene. Okean je pogrešio. Zašto si me doveo ovde?
Ja nisam prava osoba. Moraš da izabereš nekog drugog. Izaberi nekog drugog. Molim te. Zvezdu traži, a ja na to daleko se stigla, a ja na slušaj, da li znaš ko si ti?